normalan, nije, znaš ono, nije... Znaš, mogu je s vrata dođe da tretira cirkus, da tera reality, da bude sve budali. Kulturica boli njegovu. Mislim, ja bih s vrata, ali on nije jako što. Da, svaka mu čast. Miona je ubelela kad je čula ovo sve večeras. Ubelela. Na ime od Stefana. I kad je on ustao i pričao, gledao je tu. Izobličila je se lice. Shvatila je što je izgubila. Kako si slađo uredila, Vora? Koje se ovo boje? Slađo, komentariše te jedan gospodin. Šta kada, da se boje? Kaže da si vatra. I ovakve boje nisam, nije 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 nije. Mala garavanda, boje, boje. A boje, ovo su ti moje boje. Na šta misliš kad kažeš da je postalo zanimljivo? Pa na situaciju kada je ušao Stanislav, odnos između Ša i Mione, ceo taj kompletan, cela kompletna situacija, mislim da ono na prvu su mislili da će biti lagani, da će negde sve biti onako mirno, koliko toliko, međutim ja sam odmah znala da od toga nema ništa. Vidim da je dečko stvarno na mestu, da nije došao sa nekom namerom da im uništava bilo šta, ali naravno da... Kako se tebi čini Stanislav? Ovako korektno, totalno pristojno, deluje mi kao normalan kulturan momak. Verujem da je prihvatio ponudu koja se ne odbija i da negde je došao je to čisto da rešite neke stvari zbog kojih su ga ljudi spominjali. Tako da nekako ne deluje mi kao da ima više emocije prema Mioni. Mislim, ili bar dobro krije, ali sad da nešto tu konkretno želi da prelazi preko nekih stvari ili da im remeti odnos, vidim da ne postoji. Ja sam čuo da se pominju nekakvi pogledi između tebe i njega. Pa dečko je rekao da mu se ja sviđam, da sam mu najlepša devojka, hvala mu na tome, ali kako da ti kažem, on je stvarno super momak, ali mene to u ljubavnom smislu ne interesuje. Gde si, gospodine? Evo, Slađa kaže, gde je Stanislav, da li je ustao? Pa da, ako nije da budim čoveka, šta? Mene je budila. Pa normalno, sve ću da vas budim. Normalno. Pa ne znam, ja sam zadnji put bio 1. novembra, 2. U septembru je bila. A otkud da ne plivaš malo? Ne voliš? Ja otkud. Sunce, osnovno sveće, hladnoću i sad mu je toplije kad uđeš. Šta uđeš dobro? Šta ti fali, ajde? Stao bi za 100 evra, ne za 500. Znači, procenila sam te. Što je me Bože? Skinut će ti blizu! Patit će ovako! Ne, on je rekao da li bi si ti sa nekim ovdje roknula, ja sam rekao samo s jednom osobom. Ne! Rokni se da puki, ne dok ta blinda! E, Cobi bi pesmu snimio kad bi blinda ovdje pukla. Skini tu babu! Blinda više nije blindira. Ajde, blindira, čuti tamo. Kako ja njega gledam dok on spava. Znaš kako spava, Anđelon, ovako, ali bez majice, znaš, skroz bez majice. Gotovo imaš emoći. I ovako, slušaj, ovako. A što se ne uvališ u krevet? Slušaj, prvo ovo, ne. O što te brinu? Ovako. Polako, sad će on. I pokrije se on jednim krevetom ti. Zlatiboru, dovoljno. Ti jednim, on jednim i to je to. Slušaj, mogu li ja? Mogu ja da kažem? Ovako, e onda posle se okreće na desnu stranu, čekaj, ako je ovako, na levu njegovu, da, na levu stranu i ovako, jao, kao beba, joj, a mene mi je nazvala, budila me, pa sam ja prošla par puta tu, da, za tebe, a ja ovako idem i ovako kad gledam. Kakva si ti, Slađo, mačka. Znaš, a on spava kao beba, Bože, ja volim tako, kao muškarac spava kao beba. Takve su ti te užičke nose, sam imao nos ovako. Gdje ti užički nos? A on zna da je zgodan i zna da ima tu, znaš, i zato ovdje se pokrije. Pa spava, ma ja znam da spava. Pa što se pokriješ ovako da ovdje? Znam da pozira i dok spava. Što se ne pokriješ ovdje? Topla mu. Topla. Znam, Slađa, da pozira i dok spava. Namazanje Stanislava. Da bih te branila, Marija Malivka. Nisi ti lud. Ovo, ja sam se ohladila od Miljane. Ono ti nešto seksu zadnjih 7 dana. Ona je onda postavila pitanje kako seks. Ja sam se ohladila od Miljane. Čekaj, a nemaš, ti imaš emocije pre mene? Ne. Ma ne! Sama bi se roknula, bre. Ono, ne!